Ja bih da govorimo o sistemu, s obzirom da ne govorimo danas niti o Kamenoviću, niti o nekom drugom pojedincu, govorimo o sistemu i o načinu funkcionisanja kluba i organizacije, omladinske selekcije i svega toga. Moram da kažem da do sada radnički i treneri mlađih kategorija nisu radili ni po jednom planu i programu. Znači, radilo se svako kako je umeo i znao, tako je radio. Da cilj radničkog je da radi po planu, po programu Fudbalskog saveza Srbije i po planu i programu koji, po kome mogu naša deca individualno da napreduju i individualno i timski. Upravo iz te priče u Čukaričkom je i gospodin koji je instruktor Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, sa kime imamo odličnu saradnju i sa kime smo radili na dogovoru za plan i program koji sada primenjuju treneri mlađih selekcija. Tako da želimo da napravimo sistem koji je nedostajao u radničkom i da, ponovo kažem, učimo i da nam iz Čukaričkog prenesu sva ona iskustva koja oni uzimaju iz, čuli ste i malo čas, iz Rome, Manchestera, Red Bulla i tako dalje. Znači, govorimo o sistemu i o uspostavljanju sistema, a nikako o pojedincima. Pojedinci će izaći sigurno svojim kvalitetom u dogledno vreme kad to budu zaslužili.